Pozdrav svima, gdje ste ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas radimo drugi deo prljavih šala iz Funimalsa. Jučer sam izbacio prvi, ali nema veze, nije bila baš neka podrška na prvom, ali ipak sam se odlučio da radimo drugi. Iz zabave i malo da vam pokažem šta je tu malo prljavo u ovoj seriji. Idemo na prvu prljavu šalu, samo poslušajte šta ovaj peva i pogledajte sve. Vidio sam malog mrava sedeo na čičku, aman. Tražila ga mlada cura da mu dade pičku, aman. Oj, što volem, dobar bečarac. Opa, nisam vidio, ima mlađe publike. Alo, mravac, gde pred decom bečarac, izvinite. Ovo je prešlo svaku meru, pogotovo tražila ga mlada cura da mu dade... Dobro, nije bitno šta. Idemo na drugu prljavu šalu. Okej, druga prljava šala je stvarno ono neprimerena jer se pominje vatanje, ne znam nije šta već. Oni se ljube, ne znam nije šta već rade, mada pogledajte pa ću ja malo to da prokomentarišem. Vidi ovaj ženo, dođe ti objasni neke stvari. Reci što god želiš, dragi. Bez vatanja u bazenu! Makse, đavole, pušti me kralju, viš da sa ženom slavim godišnicu braka. A nije si mogao gori moment. Alo, vas dvoje, nema vatanja u bazenu kad kaže. A pođi kralju, popi jedno pivo na moj račun, pa se vrati za pure. Gdje smo nastali, mače? Izlazite napolje, treba da počne čas plivanja za djecu. Šta treba djeca da vas ide tu da se vata? Djeca plivaju utorkom, kukavče. Danas i jeste utorak. Znači, ovo je bukvalno prevršilo svaku meru. Vidite, molim vas, oni se u dečjoj seriji vataju, bože. I ova treća prljava scena je malo slična drugoj jer se ista stvar bezobrazna pominje. U svakom slučaju, pogledajte. Dopada li ti se ovaj plac, a? Savršen je, dragi. E, kupit ću ti ga tvoje ime u katastru da bude. Sklanjaj se s puta! I ovu magistralu cijelu ću ja ti kupim. A onda mogu ovi da trube mami pod prozor. Ajde, tu ste našli da mi se vatate, bavite. Vidite me, cijeli račar od toga. Vidite se s puta, vidite koji su to radili. Ljudi, ovo je nemoguće života mi. Ok, pretposlednja, četvrta prljava scena, malo ću, znači, neko i ne znam nija šta je to, upao je telefon, izgubila je telefon, ali telefon joj je upao u izmet. Evo, sad ćete da vidite. Gde mi je telefon? Gde? Možeš li da me pozoveš? Zoveš li telefon? Da, pozovi me. Nije si ga valjda opet izgubila. Samo me pozovi da čujem, da li zvoni? Ma, evo, zovem te, evo. Pažljivo, Branko je tamo kakio. Divno, dim. O, čujem ga. Tu je, ne, a, evo ga. Jesi ga našla? Da, ovdje, pogledaj. Jesi ga našla? Našla, svoj Branko. Pa, on, ovo je onako malo polubezobrazno, da tako kažem. Još peta. I peta, posljednja prljava šala je... neko je duvao onu rođendansku trubu i na kraju rekao, a šta, ovo je sahrana. Evo da vidite, znači na sahrani, bukvalno. E, pusti mene, znam, ovo je super za žurke, gledaj, gledaj kako radi, gledaj, samo duneš. Sreća rođendan! A šta, ovo je sahrana. Znači, malo je čudno, ali nema veze. Ja, samo da kažem, ja protiv ove serije nemam ništa, protiv jedna od mojih omiljenih serija. Samo imam malo prljavih scena i to vam pokazujem i zabave. Ništa fanovi, ako vam se ovaj klip svidio i ako ste se malo ismejali, lajkujte, šerujte i subscribeujte. Ćao!